Ево, друже! Sad će tužni deo. Ovo je Mahle, bre, iz Austrije. Tek sad vidim zastavu. Ja. Vidiš na audio ili na monitor? Ma vidim na ekranu. Pa može, posle više ne treba drugu stvar da ulazi. Ma da je dobar ovaj ulaz, brate. Reci. Sada ovdje? A da, ili? Pa može, posle više ne treba nigdje. Buduljan.